takmičarke će se šokirati kada budu čule šta je rekao njima. Voditelj Ognjen Amidžić ušao na velelepni manju Šimunovcima kako bi obavio intervjue sa zadrugarima pre izbacivanja, a prvi takmičar sa kojim je popričao bio je najnoviji učesnik Zadruge 3, Edis Edo Fetić, poznati publici kao gospodin Torta. On je na samom početku ispričao svoje prve utiske nakon useljenja u Belu kuću. Super, ljudi su normalni, teže gledati od kuće nego biti ovde. Lagano mi je za taj prvi dan. Mišljenja su skroz drugačije o ljudima i jako brzo se menjaju. Možda je i to samo taj prvi moment. Retko grešim u prvom mišljenju, ali sad su tu još maske. U životu sam bio i sa najvećim ološima, sa najvećim gospodom, ali kako se ti postaviš sa ljudima, tako i oni prema tebi. Ali to ovde nije tako kao da neki đavo uđe u njih za stolom. Istakao je Edo pa ispričao kako mi je odnosu sa Draganom Mitar. Mi smo bliski prijatelji napolju i ovde smo. Ako mogu da pomognem nekako, to je to i ona mi je pomogla. Bliski smo bili napolju, verovatno ćemo se ovde družiti normalno. Odnos nekim, naveo je Fetić. S obzirom na to da je Edis izjavio da mu je Dragana samo prijateljica, Ognjena je zanimalo da li bi on prešao granicu sa nekom zadrugarkom. Imam granice, gledaju me deca i porodica, imam ja malo godine, ne bih prelazio granicu. Ne razmišljam u tom smeru, ponašam se kao kad sam napolju. Ne bih da glumim zvezdu, ali ja imam malo veći kriterijum, je rekao je Edo, pa se osvrnuo na Draganin odnos sa Vladimirom Tomovićem. Ne treba njoj to, šta će to, nije mi jasna, gleda je porodica, dodao je Fetić. Na kraju krajeva on je žestoko ispljuvao po Vladimiru Tomoviću i po Dragani Mitara, zbog čega ne želi da javno prizna da je sa Draganom Mitar u vezi, što javnost, mediji znaju, još uvek nam nije poznato. Također želimo da čujemo vaše mišljenje u komentarima, odnosno u komentar sekciji ispod ovog klipa.